mi nastavljamo dalje sa našim jutarnjim pričama. Dakle, svi znamo koliko je potrebno energije i mašte da bismo uredili svoj dom. Do sada vam je stari naveštaj, boja zidova, tepih, možda neka lampa ili vam je prosto potrebna neka promena koja će ulepšati vaš interijer, a opet vam neće oduzeti previše vremena i novca. Iako ne znate u svemu tome odakle da počnete i šta možete da izmenite, tu su stručnjaci da vas posavetuju i upute. Sa nama je ovog jutra arhitekta Jovana Gađa Laban. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, mi smo napravili neki uvod. Zaista je to tako. Bilo da je u pitanju nov stan ili da menjamo interijer već svog doma, jel? Jako je bitno da mi to sve nekako uklopimo i da taj ambijent bude nešto što nas inspiriše i onako opušta. Ja tako, Dragane, složit ću se. Ja ću složiti sve. Da, ja sam rekao na početku, ja samo slušam šta vas ne pričate, jer tako je vjerojatno i u kući kad se sređe stanje. Tako je bolje za sve. Dobro, Dragane, ću da dupio savete i to najbitnije. E sad, da krenemo odmah od boja recimo zidova, pa ajde od toga da krenemo. Jako je to važno. Ja sam recimo na svom primjeru imala neko ne baš dobro iskustvo jer sam eksperimentisala sa bojama. Htjela sam ljubičastu boju i na kraju sam dobila tamno ljubičastu koja je bila sve samo ne odmor. Da, u suštini, da, ja sam nešto drugo zamislila, dobila sam nešto treće i onda sam se pokazala što nisam zapravo stručnjaka angažovala u tom domenu ili bar se posavetovala. Da, to su situacije u kojima obično nama ljudi dolaze sa, kad su već nešto pokvarili, već su vidjeli, već su probali pa su već vidjeli i onda nas zovu u pomoć. Mislim, to je uvek situacija koja je dosta teža nego kad se na vreme zove neko koji je stručan. Što se tiče boja, i greške se dešavaju čak i najvećim stručnjacima. Danas ima jako puno različitih proizvođača boja i različitih ton karti. Znači, boje se biraju po nekim ton kartama, RAL kartama, i u tim kartama se pokazuju boje po šiframa. Tako da bi vi trebali da naručite boju po određenoj šifri. Međutim, taj uzorak je jako mali. To je tako tipa, sam se, da, ja prevarila. To je 4x4 uzoraka na zidu koji će biti vjerojatno 4 m x 2 m. I drugačije doživljaj skroz. Jako drugačiji doživljaj. Mm-hmm. Mi savjetujemo, inače kad ja radim, ja obično ofarbam neku uzornu površinu, recimo na zidu, koja se lako može prefarbati. I onda vidimo razlike u tonu, razlike u valerima boje, kako se ta boja preliva, kako reaguje na svetlo u toj prostoriji. Nekad te tamne boje, mislim, nekad boje deluju dosta tamne zato što je taman parket, nema puno svetla. Tepih koji je na podu je tipa tamno ljubičast ili tamno zelen, pa dodaje još to ljubičastoj problematičnoj. Yeah. Tako da se zapravo mora probati. E sad, ono način koji se može probati bez konkretnog farbanja zida je da proverimo renderom. Render su neke digitalne slike koje mi pravimo da bismo klijentu dočarali kako će to da izgleda. Mm-hmm, i ono može da vidi kako napred. Da, on će vidjeti bukvalno kao fotografiju svog stana. Da, i to je sigurno verodostojno. Ali recimo kad gledamo dnevnu sobu, da li su tu preporučljive svetle boje ili tamnije ili opet se od ukusa do ukusa? Da, jako je sad to generalno pitanje zato što jako se zavisi kom prostoru šta odgovara. To je nešto kao moda. Treba da se razlikuju spavaća soba, dnevna soba, kuhinja, po bojama židova? Ne nužno. Dnevna soba je neki važno je kakav mi ambijent želimo. Odnosno, da to nekako odražava naš način života. Ako ćemo mi imati često, ne znam, večere u tom stanu, organizovat ćemo neka druženja ili slično, taj prostor može biti tamniji. Može biti tamniji sa nekim tamnim zidovima, bibliotekom, tamnim tepihom i recimo jako dobro osvetljenim trapezarijskim stolom. Mm-hmm. Koji će kao biti akcenat u toj dnevnoj sobi. Ako ćemo tu vreme provoditi da bi gledali filmove, također tamna boja nam ne smeta. Da. Ali ako je to porodični dom, gde su uglavnom ručkovi, popodnevna druženja, deca se igraju, onda je logično da će tu biti neke svetle boje, da će tu biti dosta mesta, da tu nećemo nešto mnogo popuniti nameštajem. Tako da boje bi trebalo prilagoditi nameni tog prostora, načinu na koga mi koristimo taj prostor i našem ličnom ukusu. I naravno pratiti jednu temu. To je vrlo važno. A što se tiče boja, da li bi trebalo imati plan unapred i što se tiče nameštaja, veličine nameštaja, boje nameštaja, materijala i sve to uklopiti za bojom zidova i svim ostalim? Da. U suštini, neki moj proces projektovanja, odnosno rada na nekim interijerima, je da se prvo dogovorimo oko teme. Znači, tema je nešto što je globalno prihvatimo. Da će to recimo biti svetlo ili tamno, da će biti i da ta tema na neki način diktira funkciju. Odnosno, da sve podredimo funkciji, čak i boje. Znači, funkcija boja je u smislu da one mogu da poprave utisak nekog prostora, da on deluje veći, recimo bele, bež, sive,
da on deluje dublji ako stavimo na najdalji zid od ulaza, stavimo tamniju boju, ona će povući dubinu prostora. Tako da recimo možemo neko kupatilo malo vizualno da produžimo. Mm-hmm. Tako da su boje u funkciji celokupne teme, a samim tim i nameštaj. Sad nameštaj naravno u funkciji se odnosi na upotrebu tog nameštaja, da visine kuhinje budu na tačnim, odnosno, kako da kažem, standardnim visinama, da ne bude niže ili više, tako da bude upotrebljivo. Da, visina... a Jovana, kaži mi, molim te, samo ovo me sad zanima, da li je nužno kontrast imati, recimo, ako su nam svetli zidovi, da li je nužno imati nameštaj taman ili sve nekako gledati u tim nud bojama, da tako kažem, ako je porodični dom u pitanju. Pa, vidimo da je sad nešto moderno, to tako belo i sivkasto i dosta da. Osvetljeno. E sad ne znam šta vi preporučujete. Pa... opet je to stvar kakav utisak mi želimo da imamo u tom domu. Sve belo će ipak dati neki malo sterilan utisak. Naravno. Neće delovati porodično. Znači, potrebno nam je nešto, tu ima neka pravila koja se mogu poštovati, a i ne moraju. U suštini se svodi na proporciju. Kao kad se oblačite. Znači, ako će biti sve belo, bit će skroz okej da imate krupan zlatni nakit. Tako isto u nekoj prostoriji. Detalji, pretpostavljam. Da, delovi zidova ili tako pod, nešto. Ako je, recimo, parket ili ako je neki tamniji pod, možda čak i neki mermer ili nešto slično, onda će on biti dovoljno veliki akcent u prostoru da pusti da sve drugo bude belo. E sad, ako je, recimo, pod jako svetao, zidovi su jako svetli, ja bih onda išla sa nekim malo tamnim bojama nameštaja. To može biti, recimo, orah, drvo, ili mahagoni drvo, ili, ne znam, tamno zelena, tamno ljubičasta, tamno plava, koja će staviti u balans tu belinu i prazninu, uslovno rečeno, ostatka prostora. Tako da sve je pitanje odnosa i balansa. Nema gotovih pravila, zato nam treba arhitekta. Da. A feng shui, ili se uklapaju ljudi, ili pokušavaju da se uklapaju u tim pravilima? Moje omiljeno pitanje, da. Feng shui dešava se, recimo da... meni na godišnjem nivou bar 5 ljudi dođe sa pitanjem za feng shui. Feng shui je jako komplikovana disciplina i kod nas, ja iskreno nisam upoznata koliko ima profesionalnog obučavanja za feng shui. Mm-hmm. Ljudi ponekad samo vide tako neki savjet na TV-u. ili pročitaj na Google. Da, na Google ili novinama. I onda od tih par smernica naprave... misle da možemo da rešimo sve. Mm-hmm. E sad, feng shui je svaka stvar u prostoru koja je po feng shuiju zahteva određeni odnos. Tako da ne može se samo staviti sto, recimo okrenut, tako da vam leđa gledaju ka zidu. Ja mislim da je to pravilo. Onda se mora biljka staviti na, ne znam, levo ili desno, ulazna. Mislim, sve mora da se uklopi da bi nešto stvarno odgovaralo feng shuiju. Ali jeste zanimljiva tema i možda neka tema za budućnost. I veoma opširna, da. Da, jako opširna. Evo sad ste spomenuli biljku. Zelenilo je ključno u svakom domu i nekako cveće daje utisak svežine. Mnogi će se složiti sa tim. E sad, da li je to vaša preporuka? Onako nekako da se napravi ta zelena oaza i u domu? Poslednjih, recimo, 2-3 godine cveće, odnosno sobne biljke, su postale ekstremno popularne. Pogotovo taj neki američki talas se desio sa odgojem biljaka, postale su kao neki kućni ljubimci. E sad, ako sećate, naše mame i bake su bile slične, raspoložene prema njihovim biljkama. To se vratilo. Što se tiče arhitekture prostora, biljke su kao parkovi u gradu. Znači, one će doprineti čistoći vazduha, utisku neke prozračnosti, utisku vlažnosti vazduha. Znači, one će doprineti generalnom utisku kvalitetu boravka u tom prostoru, a vizualno mogu samo da poprave. Znači, biljke su uvek, pogotovo taj zeleni moment i različitih zelenih boja koji se mogu uklopiti sa biljkama, manje više na sve enterijere koje možete da pretpostavite, će se one uklopiti. A sad, biljke zahtevaju određeno pozicioniranje, tako da treba razmišljati da ne budu bliže svetlu ili da budu u mračnom delu ako je takva biljka, tako da treba paziti i o njihovoj funkciji opet, ali ona može da prati enterijer jako dobro. I evo, Jovane, na pitanje za sam kraj. Što se tiče spavaće sobe, evo, ja sam rekla da sam pogrešila sa tamno ljubičastom bojom, uopšte mi nije prijala. E sad, ima li neka preporuka, samo kratko, da nam kažete koja boja, koja onako odiše svežinom i šta je preporučljivo? Pa, ne bih rekla da ste toliko pogrešili sa tamno ljubičastom u sobi. Spavaće sobe bi trebalo da nas poziva na odmor, na opuštanje. Znači, tu ne želimo, recimo, plavu.
Plava boja je radna boja, boja koja je dobra za koncentraciju. Sad zavisi, ako spavaće sobi imate recimo radni sto, onda može naravno da bude i plava. Da se iskombinuje jedno i drugo. Pa, da. Ljubičasto i plavo, ne bi baš kombinovali. Mislim, rad i odmor. Da, to naravno može, da. Funkcionalno može, nego hoću da kažem, spavaća soba može da bude i u tamnim bojama, ne bih savjetovala nikako da i njih izbjegavate, ali se u poslednje vreme dosta praktikuju i te svetle boje sa nekim, da kažem, malo ozbiljnim bojama, odnosno tonovima drveta poput oraha ili tako nešto slično. Znači, taj orah će da doprinese opštem utisku smirenosti, uspavanosti, ne znam, odlaska na spavanje, ali nije neka boja koja vuče na neko raspoloženje. To je pitanje raspoloženja. Znači, vama treba neki mir. Ja bih tu verovatno išla sa nekim velikim tepihom, duplim zavesama, udobnim krevetom, visokim naslonom, a boje bi podredila ličnom ukusu, tako da tu nema greške. Sad svi zamišljamo kako bi smo mogli da preuredimo svoje prostore. Da, drago mi je. Hvala mnogo na gostovanju ovog. Hvala vama na pozivu. Hvala.